Bila sam daleko, letala sam British Airwaysom, uspela sam da se ispavam i naravno, pošto su mi velika ljubav pijace, sa te pijace sam donela jedno vrlo čudno, ružno voće ga zovu. I vodim vas na taj put. Na terminalu sam 5. Novog aerodroma Heathrow ovdje u Londonu i šta bi drugo radilo u Engleskoj i u Londonu na novom terminalu nego pila engleski čaj. Kao neki mali kafić, pogledajte kako to izgleda. Kao da sam u jednom kafeu u sred grada gdje je vrlo, vrlo prijatno. I što je zanimljivo, na aerodromu sam amirno. Ono što je zanimljivo za aerodrom, to je da je sve nekako brzo. Sve je automatizovano, sve je kompjuterizovano. E sada, onaj koji nema znanja, uveć da se neko nađe da mu pomogne. A ovdje sam u klubu World Business klasi. Tako sam letela, da bi bila odmorna, da bi stigla sveža i da bi odmah odjurila da obiđem Hong Kong. Kao nekadašnja stjordesa razgovarala sam sa nekadašnjim svojim kolegama. Oni su me pazili, davali mi čaj kad god bi se probudila. Letela sam 13 sati, od toga spavala sigurno 7. Stvarno nešto znači. Lijepo sam se spavala. Mogla sam da se odmorim i da pogledam par najnovijih filmova. U Kini kažu da jedu pse. Kad sam ih pitala koje pse, oni su u šali rekli pa one koje nađu na ulici. Međutim, postoje posebno uzgajališta pasa. Na poseban način ih gaje i spremaju ih normalno kao mesni obrok. Jedu ih normalno, kao i mi što jedemo govedinu, teletinu i tako dalje. Ovdje ako vas ne pregaze i preživite ove prelaženja, dobro je. Niske ulice, a kamioni jedva se probijaju. Pogledajte jedno malo kafanče na sred ulice. Sve je manje u stvari ovako malih restorančića. I ovo je isto Hong Kong. Zapravo je na njegov najstariji deo. I možete da zamislite te razlike koje čovjek zatekne kada dođe ovde. Ovde se prodaje sve i kupuje se sve. And what is the name of it? Tamudan. Tamudan? Tamudan. Ja sam ga nazvala čutavo voće, čutavice. Ne prodaju na kilo, nego stave u korpicu. U korpicu stavi tako prodaju stalno. I to je 10 hongkoških dolara. To je negdje oko 70 dinara. Usoljeno povrće. Razne vrste sušenih malih pečuraka koji Kinezi obožavaju da stavljaju svoja jela. Orhideje možete kupiti na tezgama i šta bi drugo poželao nego da ih ponesem kući. Ali zakon to zabrinjava. Vi ne možete da ih prenesete preko carine. Pogledajte kakva selekcija orhideja. Longan. Longan? Yeah, this is lychee. Lychee? Oh, this is lychee. Ovo su lychee. Lichis. Vidim jednog ljubaznog starog Kineza, vidim dve stoličice da sednem, da se malo odmori. Toplo je. Kako sređuje ribu, neverovatno. Ovo je jaje patke koje se stavi posebno u neku vrstu blata. Evo pogledajte blato i tu stoji nekoliko mjeseci ili nekoliko nedelja i poprima poseban ukus. Ono što su mi rekli da mi se neće dopasti jer je mnogo slano i poslije se tako jedno jaje koje je verovatno preparirano, ima neki poseban ukus da se stavi u supu i onda se to jede.
I ove salate. Ja ne mogu da verujem da ove pijace jednog dana neće biti. I da tu treba da se podigne veliki oblakoder. Ljudi su se podelili, jedni su zajedno su protiv, bez obzira šta kažu. Hongkonska pijaca traje će još samo jedno 2 do 3 meseca. Zovu ovoga ružno voće. A znate zašto? Ne znate da li je povrće ili voće. Toliko je bezukusno, toliko je ružno, da uopšte ne mogu da vam opišem. A ga nekako progutate kao da osvežava. Pojma ne. Pogledajte to. Ni muško, ni žensko, ni slatko, ni slano. Ružno voće, tako da